Čekaj, čekaj da ostavim štap. Samo lagano. To, to. To je ko slično ko onaj. Sio dva put, tu, jedno. A prava velika riba, znaš, nije. Polako, nemoj silt. Ima mrežu, ali nemoj silt. Da mi neće otići, daj mi u mrežu. Neće, neće. Neće, ne boj se. Nemoj silt ništa. Nemoj ništa silt. Možda i bucu. Klije. Šut, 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 šut. Šut, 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 šut. Neće mi moći stati u ovu, brat. E, neće mi moći stati u ovu. Ostavi telefon, ostavi nešto. Hvataj ga, neći ga hvataj. Fat, ufać ga ruku. I, ali nemoj, i, otiće ti. Neće. Moram ga staviti u ruku. Pusti ga, polako. Pusti. Polako ga pusti. Guto, kako je guto? Ne znam. Idi. Ne znam, brate. Uf, slabo. A? Slabo je uzuo. Nije baš najbolje. E, polako ga prema tamo, hajde. Ne smijem ovako ga napijeti, da li učem gotovo. Polako ga prema tamo, ja ću ga pokupiti. Prepaši se, samo ga pusti. E, čekaj da prestanem snimati. Ode mreža. Neće, mreža je zavijezana.